Šok za šokom. Nakon neprimerenih snimaka Lazara Čolića Zole i Miljane Kulić, Mari Kulić nije bilo dobro, te je sa suzama ispratila ceo klip koji je pušten za drugarima. Nakon obraćanja Miljane uključila se Marija, a potom je nastao pravi haos. U celu priču uključuju se Lepi Miće koji se raspravljao sa Marijom. Ona je iznala sav prlja veš, a ja sam joj stvari pričala u poverenju, rekla je Miljana. Miljana me zamolila da se ne mešam u odnos majke i čerke. Ona mene optužuje jer Miljana i ja kad se posvađamo, ona Mariji svašta kaže, pa posle kaže mama nije tako, rekao je Zola. Nije tačno, nikada nisam lagala. On mene jeste koristio, 2 godine mi uzimao pare jer sam nenormalna i emotivno nestabilna. Mogu samo sebe da pobedim, vidjet ćete, rekla je Miljana. Ne možeš da lažeš tako, ženska glavo. Ona je prokockala mnoge pare i to i ona zna, rekao je Zola. Kada sam ja bila ovde, a ti bio u kući sa njom, terao si je da krade pare sa Željkovog rođendana. Na njegov rođendan si doneo i uneo substancu. Na kapiju su ti doneli ljudi substance, a meni tražiš pare da počastiš muziku, rekla Marija. Nisi ti krao, nego si nju terao da uzme kovert i da uzme pare, rekla Marija. Potom je Miljana potvrdila. Da, rekao si mi da uzmem iz koverta.